problem sa ljudima je što ljudi ne znaju šta hoće, ne znaju šta neće. Svi ljudi, studenti, ljudi ne znaju šta hoće, znaju šta neće. Evo sad uzmem napraviti test sa ljudima da pitaš ljudi daj mi svojih pet najvećih želja. Ok, recimo pet stvari koje te najviše smetaju i meri vreme za kuće ti kažeš šta. Znači, ljudi znaju šta neće, ne znaju šta hoće, jer mi smo tako vaspitani, skoro ceo svet je vaspitan tako, da mi znamo šta nas boli, šta nećemo. I da, i zato je kad klinci postanu roditelji, jedna od najbitnijih lekcija jeste da klince naučiš, kad ti kažu da nešto neće, ti ga pitaš, ako je to to što nećeš, šta je to što hoćeš? Da klinci nauče da razmišljaju, to zove positive thinking frame, da ga nauči, da mozak nauči da razmišlja o tome šta hoće. Znači, da ti naučiš da tražiš, dok učiš da tražiš od drugih, od njega, naučit ćeš da tražiš od drugih ljudi i naučit ćeš da tražiš i od sebe. Ti, znači, učiš da pozitivno da definišeš šta hoćeš, a ne šta nećeš.